Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu dajem vam ideju za jako brz ručak iz rerne. Slobodno mogu reći kompletan ručak zato što imamo sve, a sprema se jako brzo. Ovdje sam pripremila 4 velika krompira i ja ću da ih iseckam na neke sitnije kocke, a vi možete da iseckate po želji. Odložite ga na kratko, pa u jednu posudu sipajte malo ulja, vrlo malo vode, 1 kašiku slatke mlevene paprike, soli po ukusu, malo origana, malo bosiljka i ja ću i pobiberiti po ukusu, a vi začinite po vašoj želji. Dobro sjedinite ove sastojke, ja obično volim da koristim ovu mešavinu i bude mi veoma fino. Za sve salate pa tako i krompir. Prelite preko krompira i ja ću ovu posudicu da sipam još vrlo malo vode da iskoristim sve ove začine i uzimam da dobro sjedinim krompir, da se svi ti začini sastojci lepo prožmu kroz krompir i na kratko ću da ga ostavim sa strane. Ovdje sam spremila 500 grama svinjskih šnicli od buta, ali vi možete koristiti meso po vašem izboru. Dobro sam ih izlupala i posolila, a sada ću svaku šniclu da premažem sa obe strane sa kiselom pavlakom. I kada spremate ovako šnicle iz rerne, onda je to jako dobro jer one dodatno omekšaju i zaista budu fine. Premažite svaku, pa kada ste to uradili, stavite sa strane. Drugi korak je da sipate malo brašna u posudu. Uvaljajte dobro ovako u kiselu pavlaku šnicle, pa onda svaku uvaljajte u brašno. Vi možete da pohojete šnicle i po nekom vašem ukusu. Ovo je moj omiljeni način i mislim da je nekako to i, da kažem, i najjednostavnije, a i najukusnije i najbrže, tako da je to po meni odličan predlog, a vi naravno kako želite. Uvaljali smo svaku šniclu u brašno. Sada ću da izlupam 2 jaja i pokazat ću vam kako možete biti veoma ekonomični i da od ovih 2 jaja vam bude dosta za pohovanje. To obično uvijek tako i radim i brže je. Sipat ću malo mešanog začina mlevene paprike, a vi možete i nešto po vašem izboru. I sada svaku šniclu ubacite u jaja sa ovim začinima. Na ovaj način će vam biti dovoljno ta 2 jaja za pola kilograma, a mislim da je i ovo malo brži način i ja uvek tako radim. Ovako samo dobro uvaljajte svaku šniclu u jaja i to je to. Vrlo brzo je spremno i zaista jako fino i ukusno. Za sam kraj ja ću da ovdje sipam dosta prezle. U prezlu možete da dodate i malo rendanog sira po ukusu, ali pošto sam ja dodala pavlaku, mislim da će to biti sasvim dovoljno, tako da ovog puta nisam stavljala sir, ali to obično praktikujem da stavljam u prezlu. Sad dobro još svaku šniclu uvaljajte u prezlu i mi smo već pri samom kraju pripreme ovog tako jednostavnog, brzog, a tako ukusnog ručka. Šnicle su pohovane spremne i ovdje imam 6 crvenih paprika. Dobro sam svaku oprala i obrisala i tako ih spremila za ovaj ručak. Uzimam tepsiju koja je najveća iz rerne i obložila sam je sa papirom za pečenje, pa najpre ću da poređam ove pohovane šnicle lepo na tepsiju, a zatim i sve ove krompire. Rernu sam uključila na 200 stepeni da se dobro zagreje pre nego što sam počela da pripremam ovo jelo. Ovo što je ostalo od ulja i začina od krompira, ja ću sada da koristim da prelijem preko šnicli i preko krompira i to bude zaista veoma ukusno. I još ću da sipam ulja. Sipajte ulja po želji, možete malo i ulja, malo i vode ako ne volite mnogo ulja. I sada pronađite mesto ovim paprikama, ja ću ih ovako ušuškati u krompiriće i naš ručak je spreman. Odnosimo ga na pečenje u rernu na 200 stepeni. Dok se ručak sprema, uzimam 2 čena belog luka
Iseckat ću ih na sitno i pripremiti, odnosno ostaviti ovako sa strane. Pretpostavljate, ovo su sastojci za naše pečene paprike. Ja uvek ovako koristim, na ovu količinu ću sipati 2 supene kašike jabukovog sirćeta. Dodat ću 1 supenu kašiku vode i pola supene kašike ulja, uvek tako radim. Prstohvat soli da vam ne bude previše kiselo zbog sirćeta i sve to dobro promešajte pa ostavite sa strane taman za to vrijeme dok se paprike ne ispeku. Ovaj ručak pekla sam na 200 stepeni Celzijusovih 30 minuta, potom sam sve sastojke preokrenula na drugu stranu i nastavila da pečem još 30 minuta. Meni u mojoj rerni je bilo tačno sat vremena dovoljno da se sve jako lepo ispeče i da ispadne ovako predivno. Paprike ćemo sada da očistimo. Kada ih spremite na taj način da ih dobro operete i osušite, onda se one lepo ispeku i možete jako lepo da ih očistite, nemate nikakvih problema. Također svaku papriku ću da posolim sa jedne i sa druge strane i dobro da uvaljam tu so. Vi naravno ćete posoliti po vašem ukusu. Ovo je neki moj način pripreme kako sam ja naučila od moje mame i zaista ovaj recept obožavam zato što sam inače jako veliki ljubitelj pečenih paprika i uvek kada ih poželim onda pripremim ovako i imam zaista kompletan ručak, a veoma je, kao što vidite, brzo. Evo i drugu ćemo papriku dobro da posolimo i sada prelivamo sa onim prilivom koji smo spremili. Malo ću da promješam. Ova količina za priliv je sasvim dovoljna na ovu količinu paprika. Odgore još stavljam beli luk. Također beli luk koristite po vašem ukusu. Meni je na ovu količinu bilo ovo sasvim u redu i kod ovog ručka ćete jedva čekati da ga konzumirate. Sada ću da vam pokažem šnicle. Pošto su se pekle i paprike koje su pustile svoju tečnost i sokove u tepsiju, onda je zaista sve ispadne jako mekano i sočno i ovo je stvarno jedan predlog da isprobate ako niste pravili ovako na ovaj način. I posebno kada je napolju ovako veoma toplo, a i kada nije, kada nemate vremena, mislim da je ovo super predlog, ne morate da stojite pored šporeta i da pečete klasično. Pogledajte kako hrska. Hrskavo je s polja, a iznutra je meso izuzetno mekano. Pogledajte vi kako je to sočno, mislim jedna dobitna kombinacija što se tiče ručka. Jako bih voljela da mi javite vaše utiske kako vam se ovaj recept dopada i da li biste ga isprobali. Meni uvek bude drago kada vam posluži moja ideja za ručak i kada mi javite. Tako da nadam se da će i ova. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.